kad vidite vi ko je igrao protiv tebe, evo protiv mene konkretno, ja čuvam Savičevića koji igra 10 godina u Milanu i uvijek mi je govore jesi da sada ne igraš. Po kog ću ga pustiti? Jeste ga štipali? Jeste pa nisam ga štipao njega, nisam, jesam druge i udaro kako god ćete i laktom i svašta je bilo. A deju ne? Da vam kaže nešto, to je jedan šarmer fudbalski. Igra sličan Tuci ovako, to su tipovi gdje te sramota nekad udar takvog igrača. Evo ja ću reći otrano da uđeš u duel sad pa da ga udariš na kraj sam sebi, kako te nije stid, kretenu jedan zašto njega baš. Ali eto, oni su voli malo žonglirat i krozno bi oni i tu, a mi smo bekovi bili malo bezobrazni. Uzmite Ramosa i Pepa iz Real Madrida, pa jedu ljude. Pa Messi onoga da su mogli, oni bi ga pojeli na utakmice. I sad se vi čudite da što bi ja išao tako na Savičevića. Ko će ga čuva kad je dobar igrač? Kako ćeš ga čuvati? Kako? Ja nemam oružja, ga jedino sprema moja. I onda moraš biti drzak, bezobrazan, provocirat ga. Kad završi utakmicu ruku, ako hoće da je uzme, ako neće. A svi smo ostali u nekim dobrim odnosima i tako.